Pozdrav ekipo i dobrodošli u moj novi video. Danas su tu sa nama Marko Kacije, Junge i iTeam Fit. Igrat ćemo hide and seek mapu, tako da pokušat će da me nađu. Svako će žmuri po jednom, tako ćemo da vidimo ko će uspjeti da pronađe cijelu ekipu. Tako da ne dužimo mi mnogo, ajmo mi odmah se bacimo na video. Ekipo, evo nas ovdje na ovoj našoj hide and seek mapi. Ko što vidite ima gomilu kuća, tako da oni koji bude nas tražio bit ćemo onako baš poprilično teško. Tako da za sada Junge će prvi da nas traži. Ništa, momci, ajmo mi da startamo polako ovo i... Ajde. Bežimo. Joj, šte što nema trave? A daj, šta je ovo? Ovo tu zbagano. Pa ne čuti, ne. Čuti, bežim. Moraćeš se sačekat na sekundu. A čofi! Molim. Pa riješće te muka. Šta je bilo? Pa kaj si ovo napravil, ne mogu nikam. Stavil si ova božnja drveća, pao negdje i ne mogu se pomaknut. Vidio ovo. Imate još 50 sekundu. Pa dobro, ja sam sakrio se skoro. Miši? A čuje ga Dante. A čuje ga, čujem ga, čujem ga. Ne! Ja ga ne čujem. Do, to je dobro. Duga, ne čuješ je dobro. Meri neće da ću kažem ti. Ja sam se ušteko... Ja smijem razbijati, jel tako? Pa sad, ono, ne sa zidove, ali... Nemoj se razbija Dante, dragi. Pa šta, treba srušiti celu kuću i da me nađeš, ono. Pa logično. Ššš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 
mogu lakše doći do vas. Oma, ne, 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 ne. Ma, mislim, stvarno. Mišali ti malo da ga... Kic. Mene, znači, nema šansi. Opa, lačem, neke pucne. A neću vas naćeš minutu i pol. A kako ne, šedi sam sa lijepo. Kako ti moš naći? Je, ja ću tebe prvi naći. Pazi šta sam ti rekao. Da, 100%. Op, čuo sam ga da skoče. Znači, pa moraš biti jako blizu. Ja ga ne čujem. Evo ga, skoče. Pokaže, još ti smo blizu onda, sigurno. Evo ga, hoda. A gdje je onda? Znači, ja sam totalno u drugom dijelu, brate. Čim ga ne čujem uopšte. Blizu je. Okay. U kuću je ušao neko. Ja, ajde, nema se sve. Oj, Isuse, Bože. Mene ovo... Ajde, ajde, par nekog nađi, Dante, dragi, šta je to? Hajde, pa skupljamo bodove, ko bude najloši... Radi prest neko. Sve sam prošao, sve sam prošao. Pa može, čak i ko bude najloši, kupuje skinove s njima. Može. Tako je, tako je. Kupim vam slabo. Može. Mene neće naći teoretske šanse, nema koliko što ostalo, još 40 sekunde, nema šansi. Joj, čujem. Još sam mu ja rekao da sam u podrumu, a meni dalje ne može znaći. Bo, bura, znaš koliko tu podruma ima on? Jaaa... Jel on to je trep? Neko je trepove postavio i umro sam. vidiš, eto... postavio nego. Vidiš, to ti je fora. Pa trebao si reći, pazi, trep ili nešto. A, pa vidiš, IQ 300, ne smijem da kažem. No gotovo, mrtvo. Znači, to je to, Jung je failo prvi put. Da, Jung je bilo nije. Kako ja izađem iz ovog mjesta? Ja ne gledam, ja sam se još uvijek ovdje sa kriza. E, može sad? Ne, stani još 10. Reši, daj. Ode, Jung je. A daj, ono rekao sam čekaj. Jedan manje. Idemo dalje, pa ne, šta ti kažem? Pa sam ja kriv što... Ja se ne pomjera, znači nema šansi. Gdje ste se sakrili, jao, pitu vam vašu. Nemam pojma, ja ne znam di sam. Majke. Majke, ne znam di sam čovječ. Mogu imati još jedan život, aj please. Ne. Ne, ne, ne. Pa sam ja kriv što ti stavljaš glupe trepo. Fuck! Marko, kad se pao? Još jedan bot. Marko, flipen seksi napravio. Znaš da ti ne bi izvalio? Pa šta rade ovdje, čujem i kako gradi. E, ljudi, nemoj da gradite. Ne, ništa ne gradimo mi. Pa gradi, Junge. Ma šta hoćeš ti, to KC gore?
Nemojte graditi, ljudi. Ja ne znam. Više ga i ne čujem. To kad se sve izgradio? Znači, kod mene je uzgradio. Čim je to rekao? Imaš još 10 sekundi čak. Čujem nekoga da nešto ruši, Vani. Ne znam ja ništa, ja nisam ovdje, ja sam ovdje. Stepi putnik. Čio? Neee! Ti nima dva poena. Ja. Kad se, pa nema gledat u nas, j***. Ko gleda, gledam dolje, čovječe, ne mogu vidit sve jedno do oču. Prosti, ja mogu. Ja se zagledao i... ja mogu sad rušiti. Ne, ja se zagledao ove kuće što je Čofi na pola složio. Dobro. Joj, di si... joj, Miša, letim malo nogama. Jel čuje neko kad se, ja ga ne čujem uopšte. Ne. O, joj, vidim. Pošto smo svi na istoj strani. A. Kad si krenuo? Pa gdje je krenuo čovječe, ali vi vjerovatno... ja idem od početka, znaš ono. Joj, pa nemoš ovdje... e, pa sad ću ga srušit, majke mi da hoću. Pa još jednom. Ostavio frajer... a još jednom. Krolao, u kući, vjerovat ili ne. Ajde, ja sam vas našao dvojicu. Sam moguće da sam sad čuo nekoga kako trči kraj mene. Mene si našao na jako pogrešan način. Znači, ja za sad vodim ovaj, u traženju, tako? Vodiš u traženju, ali ne u bodovima. Pa ne, pa u traženju. Tin vodi dečki, u bodovima. Tišina, ne mrem vas naći, tišina. Joj, mamma mia. Mamma mia, ali špijeti. Dečki, pa nije fair. Kam ste se skijempali? Alo, kijempa, a pa vi ste oni, da, pa vi ste oni plebovi koji se kijempaju po gameu. Ja čujem Jungex kako se kreće. Ti je dugogodišnje iskustvo kad se... aj, vidi kad se. Vidi kako mi riješio, vrati kako sam sladak, gledaj ko lačiće. Gledaj, božićan sad. Junge. A di, a niste, to je početak. A drop! Ajde kad se, ajde kad se, možda i to kad se. Kad se, ali zašto buildaš? Ne znam. Čekaj, tražim vas. Gledaj, frajer pored mene, frajer pored mene. What the fuck? Čekaj, seri. Ode, protrča. Ja ga uopće ne čujem. Čofi, di si? A kak me... alalalalalalala. Di ste bili? Dante, dragi, di ste se vi sakrili? Ja sam odmah na početku. Oči ti kaže samo ovu stvar. Ti si prošao pored mene, otvorio si vrata koja si bila pored mene. E, prošao si pored mene, nisi leđao krenuo. Da jeba, frajer došao. Ne, ne! A džubre, kak si došao na krov? Ha, brate, preko balkona, isto ko što sam se prvi put popio. A, znači smijeli smo na krov, ja sam mislio varat. Kakav lik, e. Ja sam mislio varat. Trolat. Najbolja stvar od svega što ne može on doći do mene. Znači ja sam ovu dobio 100%. Rušiš blizu mene, brat, što neće. Ne rušim ja uopće. A ko ruši? Aha. Sad si prošao, A šta vaš? Brate, mili, jeste se posakrivali, šta je ovo? A sve kak' je teško naći, čovječe. E, nemoj skakati, nemoj skakati. Jo, brate. A gdje sad? Nema šanse da me nađeš. Ja, ta frajer tamo bio blizu meni, sve ga nema. Meni istok. Ajde, osjeti bremire, skolaču se, gledaj kako miriše, mišamo ga, marano ga. Kako sam sladak je. I dva kolačića, brad. Čekaj, ne mogu proći od ovoga. Vidio ovo, zapeo sam, morao sam izaći. Ajde, ajde. Imaš još minut, ajde, možete to. Mogu ja to, mogu ja to. Ne možeš, čisto da ti kažem. Aj, ja. Ovo mi najče fora. Ajde, ajde, pita, ajde, 40 sekundi imaš. Ajde, taman da ne stigneš. Čekaj, moment. Ma možeš ti to, ajde. Skriska. Aj, tu si, blizu si. Sad je prošao do mene. Ne se...
Oh, ne. Da imam još 20 sekundi, moram preživjeti. Ma daj, di ste ekipa, ne mogu vjerovat. Kako je blizu. A tako vidi, je daleko. Ajmo, trčat po mapi. Do mene nisi mogao doći, isto da ti kažem, tako da sam ja bio. Što? Pa, sam na vrhu gore bio. Ne, nego sam našao spot dokud ne možeš doći. Znači, što se tiče onda samog skrivanja, definitivno pobjednik je Item Fit, a što se tiče nalaženja, pobjednik sam ja. Tako ljudi, ja se nadam što živaju ovome, ukoliko jeste ljudi, napišite obavezno dole u komentarima, lajkujte ljudi ovaj video, pretplatite se na kanal za još ovakvih videa, tako da do sljedećeg videa mi se vidimo i pa.